Šejla Hujdur nam dolazi iz Bugojna, Bosne i Hercegovina. Devojka ima 25 godina. Marija Šerifović je radila sa njom. To potvrđuju i Šelin otac i sestra. Jeste. Dobro, došli. Hvala lijepo, bolje vas našli. 7 glasova u prvom krugu imala? Jeste. Izabrala Mariju. Da. Iza osmeha Sanja Vučić. Prva pesma. Više ne mogu, a manje ne umem. Pitam se gde je kraj. A ti bih teo, moj život ceo, pod tvojim nogama iskrivam se, verujem, proći će, još ima nade. Iza ovog osmeha, samo sam se sakrila, vreme novu snagu daje mi, da od svega pobegnem. Iza ovih usana, uzdah mi se otima, više ne plašim se ničega, jer za ljubav ja sam stvorena. Je to sa tremom ili bez treme? Sa tremom. Sa tremom. Ogromno. Dva glasa posle prve pesme, kume su glasale, Violeta i Svetlana. Sad negativ, ja bih te sanjala, nešto drugačiji ambijent u muzici. Ona voli pop muziku, radi u prodavnici nama što je kao dizajner. Da, da. Dobro, i to je zanimljivo. Da. Ono, nešto skiciraš. Da, da. I namješte i pevaš. A, apsolutno. Nema sunca ni meseca, ja mogla bih, da nema vode ni vazduha, ja mogla bih, da nema stiha ni tonova, ja mogla bih, ali da nemam tebe, šta bih tada ja, i da imam gde da odem, ja ne bih otišla, da imam šta da kažem, ja bih ćutala, i da nekom drugom mogu, ne bi mu pevala. Jer da nemam tebe, šta bih tada ja? Ja bih te sanjala. Ja bih te sanjala. Od snova te pravila. Jer ako postojiš ti, stoj li ja? Tri. Aplauz je tu da vidimo šta četiri. Su Šejla i Marija uradile. U poslednjem momentu četiri. Broj četiri. Mislim da je to konačno. Dakle, četiri glasa za Šejlu Hujdur iz Bugojna, 25 godina. To je to, baraž, tako stoje stvari. Dakle, Mili i Dragan Stojković Bosanac su ostali bez glasova, ostali potvrdno da. Idemo redom. Pa idemo redom, ajde čuj Milija. Ma gledaj, meni je to bilo toliko naporno, pa kao, bukvalno, to je daleko od pevanja. Mislim, koje ja imalo cenim. Daleko od pevanja? Da. Koje on imalo ceni. Dobro, čovek da. Ima to mišljenje, okej. Okay. Svađalačkim pevanja je napad, ne znam šta je to, to je na naporno.
Ja se izvinjam, da li je to Sheila koja je pevala pesmu od Karleuše? Jeste. To je ona? Jeste. Ovaj, Ludilo je otpevala devojka, ja nju pamtim kako je pevala. Koja ti je bila druga pesma? Koja je bila druga pesma? A prvi krug, jel? Da. Ceo svet je moj. Bojana Stamenova. Ma ti si raznela studiju. Yes. Ja sećanje na to ti dajem apsolutnu podršku, jer mislim da si sjajan pevač. Hvala Bogu. Ne znam šta ti se danas desilo, ali dešava se svima, ajde. Nije to strašno. No, imaš i baraž. Ali ovaj, ona je meni odličan pevač. Meni super. Hvala Bogu. Ona jeste, ali treba to... Ovo su drugačije pesme, ljudi. Ove pesme ovako treba se pevaju. Ne, ne, nema je zvučala farš. Prva, ne znam kako je zvučao, ali ću objasniti. Ja se sećajući kako je pevala devojka, ona je, mi smo svi joj dali jednu glasnu šesticu. Dobro, dajte, šta prva, druga pesma, šta? Da pa bilo je falš, ali pa bilo je falš odmah na početku. Dobro, u prvoj pesmi, jeste. Ovde smo mi bar tako čuli, možda grešim. I modulaciju nije, nije baš... Da, modulacija. Ne treba ovako teške pesme teške da pevate, šta je s vama? Čekajte, hoću čuje Mariju. Ovako, Sheila, znam da si imala tremu, a prvenstveno rekla bih odgovornost, pogotovo nakon onog prvog kruga. I možda mi je čak i drago što je ovo ispalo ovako, jer malo da te to sve prodrma onako i počupa, raščupa za kosu. To kako ti pevaš, to je negde jasno. Kod takvih pevača uvek se i najmanja greška je ovolika. Okay? Zato što želimo od vas da budete bolji, bolji, najbolji. Tako je, vredno je. Ono sa čime se ja... zašto ti ja ne bih dala glas večeras? Je prvih četiri stiha prve pesme. Tako je. Tako je. Nijedan interval nisi povodila. Svaki je bio falš. I neka si moja, ja svakom svom kandidatu govorim istinu. Ali istovremeno, strašno pevaš. I neka se ovo desilo. I sada ćemo da idemo lagano dalje. Ako prođeš u baražu, što zaista smatram da treba i da ti je mesto u sledećem krugu, i hajmo da zbijemo krugove i polako. I iz početka. Tako je. Tako je. Na ručak. Prema što... Da, Mare, na ručak. Da bi Sheila bila Jayla, moraš da slušaš svog mentora apsolutno. Zdravo. Hvala. Ćao. Navijamo. Šta nam dugo preostaje nego da ih podržimo u svakom trenutku, na svaki mogući način, jer zbog nas će oni biti još bolji, u to sam uverena.